Izgleda je Veroljub Arsić jako prošetao koncentraciju gospodinu Cakiću, pošto ovo što je rekao teško da može da se razume, još teže da se na to odgovori. Prvo, nisam rekao da je Vučić uhapsio, pa Vučić pustio. Neverovatno je koliko vi ništa ne razumete. Ja kažem, vi kažete da je Vučić uhapsio, pa vi kažete da je Vučić pustio, pa se odredite sami da li je uhapsio ili pustio. To sam rekao. Ali vi to ne razumete. Vi izaberete šta se vama sviđa i kaže, a to si rekao. A šta zna dete? Kaže, nije referendum prošao u gradovima jer ovi pametniji žive u gradovima, a na selima žive glupi, jel? I sad smo imali prilike da vidimo primer jednog koji živi u gradu i koji nije glasao za referendum, i to vam je ta pamet koja je glasala protiv, na referendumu protiv ustavnih amandmana. Prema tome, to je priča pameti ove zemlje i drago mi je da je Cakić ovako jedan primer koji pokazuje kako ta pamet koja nadolazi za nas krezube, neobrazovane i sve ostalo, počisti sa ove političke scene. Kad vas čovjek vidi, odmah vidi s kakvom pametju ima posla. Kaže, DS izabrao sudije. Znači, vi priznajete da je to DS uradio. Hvala vam na tom. A onda kaže, ali vi ih niste smenili. I sad, znate šta je najgore, gospođo Popović? Ovaj čovjek ima pravosudni ispit. Ovaj čovjek ima pravosudni ispit koji nas napada što mi nismo menjali sudije koji su izabrani doživotno. To je stalno sudijske funkcije. Ne mogu da kažem kolega pravniče, jer ovo zna ne student prava, nego onaj koji je šetao oko pravnog fakulteta ovo zna. Vi nas prozivate za to, pravniče sa položenim pravosudnim ispitom, građanine Leskovca, pametni koji nije glasao na referendumu za ustavne promene. Da budemo jedini narod na kugli zemaljskoj koji je glasao protiv nezavisnog pravosuđa. To ste hteli. I najzad, vama su juče skočili i prišli svi poslanici iz ovog sektora, jer ste uvredili koleginicu Snežu time što ste joj rekli kako ona, što u Beogradu priča o Kosovu, a ne na Kosovu. Osobu koja je proterana sa Kosova, ste pitali zašto u Beogradu priča o Kosovu. Sram vas bilo! Sram vas bilo! To je vaša politika! Sram vas bilo! A sa gradonačelnikom Leskovca se obračunavajte u Leskovcu, a ne ovde da izigravate hrabrišu kad on nije tu. Tamo idite pa mu recite šta imate. Pobegnete ovde 200 km pa se hrabrite.